Pa ne znam jesi li ispratila sad da koliko su viralni moji snimci gde ja igram i kako komentarišu, ostavljaju komentare na račun mog fizičkog izgleda. Nisi? Mislim da jesam. Ali pa želim da mi ti pričaš o tome. Da. Istina je da sam se ugojila u odnosu na, recimo, pre 2 godine sam imala tako 60-62 kilograma i tako. Onda sam se naglo ugojila. Kada se nešto u mom životu dogodilo, nebitno sad nećemo o tome, ali prosto tad sam se ugojila i nekako nikad nisam mogla da se vratim na tu svoju staru kilažu. Ovo se će ljudi reći, on priča kao da ima 120 kilograma, ali prosto to su neke sitne stvari koje su mene poremetile. Odlučila sam da jednostavno sada istrajem u tome, ne zbog drugih komentara i ostalo, nego zbog sebe. A ti komentari zli na taj račun, prosto ljudi ne znaju kako da prokomentarišu nešto i kako, oni gledaju samo da te što više povreda. To su jako ružni komentari. Pritom, da ti tako komentarišeš za nekog, a ne znaš, jako je ružno i nekulturno. Mislim, barem mene tako majka vaspitavala. Jako je ružno i nekulturno reći nekom, e, smršao si ili e, ugojio si se. Jer to može da bude i posljedica neke bolesti, ne daj Bože, i što u mom slučaju nije. Bilo je ranije, pričala sam u nekom od prošlih intervjua o tome, ali sada nije, iskreno. Ali ljudi daju sebi za pravo da pričaju tako o tome, tako da to me jako nervira. I ljudi, molim vas, svi vi koji ste ikada ostavili tako ružne komentare ispod tih mojih klipova, urazumite se i dozovite se pameti, ono, imajte bar malo kulture.